Gospodine Toliću, dobar dan. Dobar dan. Ne mogu da vas nađem. Ja na Grobljevi, od Groblja na Beli trg. Ja na Beli trg, vi na Crveni trg. Konačno smo se ovde našli, a sve ovo što sam rekao na neki način oslikava šta danas radite. Pa, ajmo da krenemo od ovoga što je posebno interesantno. Vi ste vesnici nove godine, vaši radnici već rade na ukrašavanju. Da, krenuli smo juče. Obično tako krećemo oko 1. novembra, početkom decembra, i to bude negde do sredine januara, do posle one srpske nove godine. Za razliku od Beograda, koji je to uradio mnogo ranije, potrošio 150 miliona dinara, dakle, mi želimo da grad izgleda lepše, dakle, grad izgleda lepo, ali da lepše izgleda i malo svečanije u tim danima praznika. Nije izdvajano nešto dodatno sredstava, u stvari nije. Upravo to, verujem, 150, mi koliko? Ništa, tako je, mi nula, dakle, niko nije izdvajao, bar iz budžeta nisu izdvajana sredstva. Mi želimo da vratimo ono što imamo od ranijih godina, da to nešto popravimo, doradimo. Možda ćemo mi nešto iz komunalca kupiti još neku ovakvo crevo, kako se to zove, svetleće, da ukrasimo ove naše stubove za rasvetu. I otprilike će to biti kao i prošle godine, ali je i to veliki posao da se uradi. Znači, mi ćemo na tome raditi nekih nedelju dana i bit će lepo. Lepo je što smo uštedeli novac, sad bi jedni će da kažu pa da, moglo nešto više, drugi bi da smo potrošili 10 miliona, rekli je to bacanje para za drugo. Ali mislimo da je to dovoljno. Pirot lepo i ovako izgleda bez tih ukrasa, sa tim će izgledati još lepše, ono plavo nebo još uvek u funkciji, ona jelka još uvek u funkciji, bit će kerber koliko ja znam, to će nam biti najveći ukras i bit će to lepo. Tokom ove godine je grad Pirot, vi naravno takođe, na mnogo načina čestito novu godinu Piroćancima, a vi evo ovih dana prvi čestitati zvanično postavljanjem ovih ukrasa. E sad, u jednoj investiciji, ja sam najpre bio na Pazarskom groblju i video, Boga mi, tamo dobar posao. Pa dobar je posao, mi zadnjih nekoliko godina, sad ne znam koliko to ljudi vide, i bolje je da ne idu na ta mesta, da ne posećuju groblja. Ali to treba poštovati i vrednovati. Tako je, ali se mora, i nema Piroćanca koji nije otišao na jedno, drugo ili treće groblje. I mi želimo da to upravo i malo ulepšamo, da olakšamo muku i da poštojemo naše pokojnike. Kažem, nekoliko godina već sređujemo groblja, sad je došla na red ta ograda na Starom Pazarskom groblju prema romskom nasilju. Prošle godine smo radili onu drugu stranu, godinu, dve, pre toga smo radili one čeone strane, tako da se kažem, eto, svake godine nešto radi. I eto, još lepše stvari, dakle, ograda je ograda, ona žica, kockice, ali jednu lepu stvar želimo da radimo. To je novo, da. Postavimo jedan lepi drvored, da to izgleda lepo, a i da ove kuće koje su u blizini malo odvojimo od groblja, da groblje malo dobije na toplini, ako je to moguće. I eto, to radimo ovih dana, radili smo juče, prekjuče, evo danas, vjerovatno ćemo do ponedjeljka, utorka to završiti, i to je lepo, eto, kraj godine, a mi na mostu, nešto radimo. Ispod nas kanal sa bistrom vodom i ovaj predivni park, što je jedan od vaših poklona Piroćancima. Do kraja godine ostalo još nešto malo, hoćete li im još nešto pokloniti? Da, dobro, ostalo je još malo vremena. Eto, da najavimo da će se raditi tu blizu našeg tvog komšiluka. Radit će se na onom... Naselju ATP? Ne, u naselju, pored Gradašničke reke, ovde u onom parku Leab, kako smo ga nekad... 22. decembar ulica. Radit će se tu, pored Gradašničke reke, jedna staza u Behatonu, od Gazele, od mosta, pa sve dole do Malog mosta. To je ona želja iz participativnog budžetiranja. Tako da će tu i to biti neki poklon.
na kraju će to imati svoju svrhu, služiti i ulepšat će taj deo koji je već sa tim parkom, već je lep i već je u funkciji. Neka bude to za danas, za neki dan ćemo se vidjeti da podvučemo liniju. Da, pa radilo se puno u ovoj godini i planiramo puno toga za narednu godinu, tako da nam treba malo onaj više vremena i topla soba. Malo onaj pressing duži. Da, hvala. Hvala vam lepo.